Dobroveče, današnju Beogradsku hroniku počinjemo na neki način igrom brojeva. Iz Mirjeva, iz ulice 16. oktobra. Čak 15 godina građani jedne zgrade pokušavaju da reše problem koji je ostao posle smrti njihovih komšije. Stan u kome su živeli zapečaćen je i u njemu od tada žive ptice. Proma je razbila prozore i okna su istrulila. Da bi rešili problem, komšijama je potreban ključ ili briga nadležnih. Malo, ali za njih svih ovih godina nedostupno. Četkom, metlom ili pajelicom, Slavica Lazić rasteruje golubove u stanu iznad, u Mirjevu. Adresu ne navodimo da ne bi neko ugrozio i golubove i napravio još veću štetu. Širi se neprijatan miris, golubovi stvaraju buku po celu noć, ne možemo da spavamo. Taj stan je prazan od 2006. godine, znači 15 godina, ali dok je bila domaćica tog stana, ona je hranila te golubove, tako da su oni već naviknuti. Jeste. Stan je zapečaćen. Jednom su davno dolazili iz gradskog saobraćajnog preduzeća, otvarali ga, prisećaju se komšije, ali ni posle 15 godina ne znaju da li je otkupljen, ima li naslednika, a golubovi ulaze kroz terasu. Kad je vetar, leti perje ispod vrata u hodnik. Golubovi su leteći pacovi, kako ih zovu. Znaju kakve su instalacije unutra posle 15 godina. To je isto problem. Posle 15 godina i vodovodne, električne instalacije. Zvali smo i komunalnu, i inspekciju, i ne znam koga on sve još zvao i u opštini. Međutim, sve to prebacuju jedno na drugo, jedno na drugo i na kraju niko ne dođe. Ključ od ovog stana se ne nalazi u odelenju za imovinsko-pravne i stambene poslove opštine Zvezdara, odgovorili su nam. Ne znaju ni koga je zapečatio, pretpostavljaju da je ključ deponovan u sudu. Uvidom u list nepokretnosti Geodetskog zavoda utvrdili su da je korisnik ovog stana grad Beograd, saopštila je opština, upućujući nas na višu instancu od koje nismo dobili odgovor. Ako je stan zapečaćen, prvo se obraćamo ovoj policiji, pa onda se obraćamo opštini, pa onda tražimo da vidimo čiji je taj stan, da li uopšte možemo na neki način to da prodremo. Ako je stan zapečaćen, to je onda jako teška situacija. Mnogo je praznih stanova, priča profesionalni upravnik Dejan Vujičić. Zapečaćen ili ne, a iz njega preti zaraza, poplava, požar. Uz dva svedoka upravnik obija stan. Pre toga obavesti policiju, očisti ga, dezinfikuje i opet zaključa. Sagovornik smatra da treba unaprediti sistem evidencije stanova u vlasništvu države ili njenih preduzeća, jer ga je, kaže, jednom poreska uprava pitala za tri stana. Ta tri stana koja su bila u procesu da se dobije od suda rešenje o nasledstvu i onda kao takvi oni tu stoje mesecima jer su u sporu rođaci i onda to stoji tako mesecima, ništa se ne dešava i naravno ne plaćaju se neke osnovne stvari, pre svega porez kad dođe i onda su me zvali iz porezkog. U novom sistemu upravljanja zgradama i profesionalni upravnici bi mogli da daju doprinos boljoj evidenciji jer i snose odgovornost za štetne posledice, sve dok su stanovi prazni, nema naslednika ili se svađaju usporavajući još više sud. Nažalost, u epidemiji mnogi iz stana odu u bolnicu i više se ne vrate. Pa živite da u životu ne ostanete sami, bez rođaka, naslednika, prijatelja i dok možete postavite sve na svoje mesto, da ne bi golubovi uništavali imovinu koju ste zaradili ili dobili od društva. Svejedno, košta to. I danas je vakcinacija prva tema u Beogradu i u zemlji. Više od 400.000 vakcinisanih je do ovog trenutka. Sutra stiže Sputnikova vakcina, u ponedeljak Pfizerova. U današnjoj hronici i o tome, ali evo šta još između ostalog gledate do kraja emisije. Upoznaćemo vas sa laborantom i tehničarem Zoranom Vučkovićem iz Instituta Torla, koji je dao prve vakcine protiv korone. Oni koji su ga upoznali kažu da je lake ruke. Šta zbunjuje vozače na raskrsnici Ilije Garašanina i Takovske? Koja je tajna Aleksandra Srećkovića Kubure u seriji Tajne vinove loze? I on je gost današnje emisije. Velika raskrsnica i velika zabuna za vozače. U koju god traku da stanete, možete da pogrešite. Reč je o raskrsnici Ilije Garašanina i Takovske ulica. Tamo je naša Sanja Belović. Sanja,
Vidim autobuse iza tebe. Verujem da si stigla da pričaš i sa pešacima i sa nadležnima. Šta kažu? Koja je traka za pravo? Slađo, sada su trenutno autobusi u svojoj žutoj traci koja vodi u ulicu Ilije Garašanina i ne možete da vidite koliko vozači zapravo i prave prekršaj, jer nekako prošlog leta je promenjen smer u ovoj ulici, ali vozači se još uvek nisu navikli. Ovde je jedino dozvoljeno, ako ste u krajnjoj levoj traci, da možete ići pravo u Svetogorsku ulicu, ali nikako desno u Takovsku i nikako iz ove trake ovde koje je obeleženo žutom, gde se sada trenutno nalaze autobusi, nije dozvoljeno pravo. Međutim, sada kada vozači autobusa prođu, sada je crveno, pa ne znam koliko ćemo uspeti da vidimo tu situaciju, vozači su u obe trake i skreću praveći prekršaj iz obe trake napred u Ilije Garašanina, čak i levo u Takovsku ulicu. Razgovarali smo i sa profesorom Vujanićem sa saobraćajnog fakulteta i sa Damirom Okanovićem iz Komiteta za bezbednost saobraćaja. Oni kažu da se ovde pravi velika gužva i da im prosto možda i nije jasno zašto ne može i iz ove desne trake da vozači idu pravo u ulicu Ilije Garašanina, ili bi se tako izbegle gužve. Evo, možete videti da vozači koji su u desnoj traci idu pravo, što nije dozvoljeno osim za taksi vozila. Tako prave i prekršaj, ali šta će, tako izbjegavaju i gužvu. Kažu vozači sa kojima smo i pričali pre ovog uključenja, da se sada, kažu, čini se veće gužve prave nego što su se pravile kada je bilo dozvoljeno skretanje za pravac u levu Takovsku ulicu. Slađe, toliko odavde sa ove rasprave. Hvala ti, Sanja. Ako su vozači razumeli, razumeli. Ako ne, pravit će prekršaj i dalje dok se ne pojavi saobraćajna policija. A upravo saobraćajna policija od nove godine radi kontrolu vozača na psihoaktivne supstance. To je do sada bila povremena aktivnost zbog složene aparature, a sada sa brzim testom odgovor da li neko lice ugrožava saobraćaj vožnjom pod dejstvom narkotika mogao bi da stigne za svega nekoliko minuta. Prošle godine na vožnju pod dejstvom narkotika testirano je više od 400 vozača, kažu u Agenciji za bezbednost saobraćaja. Uređaji koji se sada koriste osetljivi su na 7 vrste narkotika i pokazuju samo prisustvo psihoaktivnih supstanci, a ne kao kod alkohola i količinu. U svetu sve više se koristi kontrola putem uzorka pljuvačke, gde za nekih desetak minuta mi na terenu dobijemo informaciju da li neko ima drogu u organizmu ili ne, za razliku od alkohola, gde dobijemo koncentraciju, odnosno nivo alkohola, količine od 0,5, 0,7, 0,9 i slično. Kada je u pitanju droga, mi tu samo dobijemo podatak da li ima neko drogu ili nema. A onda drugi podatak koji dobijemo, koje droge imamo u organizmu. Prema podacima Agencije za bezbednost saobraćaja, prošle godine bilo je više od 30.000 saobraćajnih nezgoda, a u 50 su učestvovali vozači pod dejstvom narkotika i u tim nesrećama poginulo je 5 osoba. I najmanja količina i tekako utiče na sposobnost vozača, dodaju, a ima i onih koji u isto vreme uzimaju drogu i alkohol i tada se rizik povećava i do 200 puta. Policija može praktično uvek da primeni test, međutim bitni su troškovi. Dakle, sam uređaj koji je sličan Dregeru koji se meri za i koristi za merenje alkohola, isto firma Dreger proizvodi, je negde oko 6 do 7 puta skuplji od tog koji se koristi za alkohol, a i droga test je, recimo, jedan taj uzorak je negde oko 20 puta skuplji nego usnik. Testove kupuje policija, a u finansiranju ponegde pomaže i lokalna samouprava. Dobar primer za to, kažu u Agenciji za bezbednost saobraćaja, jeste Kruševac. Vozač pod dejstvom narkotika isključuje se iz saobraćaja i određuje mu se zadržavanje u službenim prostorijama do 12 sati. Kazna za vožnju pod dejstvom narkotika je od 20.000 do 40.000 dinara ili 30 dana zatvora, 8 kaznenih poena i 6 meseci zabrane upravljanja vozilom.
Evo i preseka za poslednja 24 sata. Blagi pad u odnosu na jučerašnji dan, ali epidemiolozi upozoravaju i dalje, opuštanja nema. Testirano je skoro 11.000 osoba, novo zaraženih je 1.592. Umrla je 21 osoba, a na respiratorima je 164 pacijenta. Po broju novozaraženih, Beograd je i danas na prvom mestu, 453. Blagi pad u odnosu na juče, ali je ipak trećina obolelih iz Beograda. Evo kako izgleda grafikon za poslednjih 10 dana u našem glavnom gradu. A gost Beogradske hronike večeras je Zoran Vučković. On je tehničar i laborant, tačnije zdravstveni radnik, koji je dao prvu vakcinu protiv koronavirusa u Srbiji, radi u Institutu Torlak. Dobroveče, dobrodošli. Ste očekivali da ćete biti gost, da će se o vama pričati? Ni slučajno. Stvarno? Ne. Koliko dugo radite taj posao? 21 godinu na Torlaku. Na Torlaku? Tako je. Jeste prošli kroz neku situaciju poput ove? Ne, prvi put u životu. Znači, ništa slično, zaista. I kad bi vas neko pitao da kažete od prvog dana ste tu gde jeste i od prvog dana radite? Tako, od marta meseca prošle godine, znači kada je krenuo COVID sa dolaskom uzoraka, PCR testova, preko ove PCR analiza koje ljudi koji su ulazili kao komercijalni testovi i dalje nam donose iz bolnica i evo do vakcinacije, znači od prošle godine, od marta meseca mi nestajemo. Dobro, ali ako kažete prvi put se srećete sa nečim što ne znate šta je, kao što su se svi sreli sa tim. Tako je. Je li bilo straha bar onih prvih dana? Je li bilo zbunjenosti? Je li bilo, kako ste se, sada već... Da vam kažem, nas je šibao posao, nismo imali vremena da razmišljamo o nekom strahu. Znači, jednostavno posao mora da se odradi. Tu smo profesiju izabrali i to je to. Tu nema mnogo razmišljanja. Normalno vodi se računa da se čovek ne zarazi o sterilnosti, o svemu, mere zaštite, ali o tom neki strah, jednostavno nema se vremena za to. Evo, sada vas gledamo. Vi ste dali prve vakcine protiv COVID-a još u decembru mesecu, je li tako? Onih prvih pet vakcina, to je bio... Tako je, Pfizer. Pfizer je prva vakcina koja je ušla. Jeste imali tremu, ajde priznajte. Pa, nije vam sve jedno da dajete primjer. Da li ste toliko vakcina u životu, ko zna koliko, na različite teme, je li tako? Jest. Ne bude čoveku sve jedno svakako. O čemu ste razmišljali? Pa, nešto se tiče same struke da ću nešto pogrešiti, nego jednostavno čovek ipak nije sve jedno dati primjeru svoje države vakcinu i ministrima, glumcima, važnim ljudima, jednostavno nisam imao tremu, ali ne bude sve jedno svakako. Dobro, oni koji su imali priliku da se sretnu sa vama u bilo kom trenutku, bilo sad za vreme korone ili u nekoj drugoj situaciji kada je reč o gripu i tako dalje, kažu da ste lake ruke. Kada neko kaže da ima laku ruku, je li to nešto s čim se čovek rađa ili se to prosto vežba pa se stiče? Pa ja mislim da je to pre iskustvo. Iskustvo? Da, iskustvo i ono što se kaže, oštra igla i to je to i lagano, nema žurbe, nema ničega. Kako to mislite lagano? Pa to ide toliko brzo da i ne osetite šta se dogodilo, ne znate šta se dogodilo. Pa pojenta u tome da se, kad se uđe iglom u mišić, da se ulazi brzo, znači nema ono polako, sec, znači naglo se uđe i onda se zaista ništa ne oseti, niplo iglo se odlične igle, tanke, oštre i ne bi trebalo ništa da boli. Oseti se kao komarac, ne znam kako bih to da objasnim. A kako vam pitanje postavljaju oni koji sednu kod vas? Zato što za sve je to nepoznanica. Pa da vam kažem, pitaju ljudi da li su izabrali pravu vakcinu. Znači, ljudi kod nas dolaze već sa izborom vakcine koju će primiti, ne može se napamet ništa, pošto ne smije da propadne ni jedna jedina doza, znači planira se. Sputnik i Pfizer su više dozne vakcine, a ova Sinopharm, ona je jednodozna i sa njom je najlakše manipulisati. Mislim, jednostavno može, pošto se inače drži na sobnoj temperaturi frižidera od 2 do 8, da se izvuče, navuče i dati i gotovo, to je to. Kod Sputnika je sasvim druga priča, kod Pfizera isto, ona se još pusti i rastvara. Sputnik ima, znači, od momenta kada se izvadi iz frižidera, samo rok trajanja 2 sata, a Pfizer kada se rastvori, može da traje samo 6 sati. A je li ima i onih koji se uplaše? Pa vas pitaju, a šta ako dobijem temperaturu? Pošto smo o svemu tome pričali. A šta ako me boli ruka? Svaki drugi treći pita šta će mi se desiti posle ove vakcine. A šta vi kažete? Pa ja kažem, bilo šta da vam se desi.
neće biti strašno kao da ste se razboljeli od COVID-a. Jednostavno tako, znači vakcina je najbolja zaštita. I znači nema dileme uopšte, treba je primiti svakako. Taj osjećaj kada znate da upravo dajete tu jedinu zaštitu koja u ovom trenutku postoji protiv COVID-a, ili može taj osjećaj da se opiše uopšte rečima? Mislim, to i jeste jedino što za sada daje... Pa da vam kažem, jedino na taj način možemo da se izborimo i drugi način je naravno zaštita, da vodimo račune, da i dalje nosimo maske. Znači, nema opuštanja ljudi koji su primili vakcinu, pogotovo prvu vakcinu, pa onda drugu vakcinu, revakcinu. Znači, neka antitela se stvaraju tek 10 do 15 dana nakon ono pika antitela se stvaraju, znači, tek nakon druge doze vakcine. Znači, nema opuštanja i dalje. A čekajte, jel se menjaju ruke? Pošto je tu bilo nekih dilema, doktor Kon je izazvao, ili može ista ruka? Ne, može ista ruka, apsolutno. Apsolutno ništa. Pa zaista nikom ništa, nikakve posljedice ne ostavlja vakcina da se sad nešto, pa da se čovjek plaši. To je tako neznatan ubod da nema razloga da bi se bolo drugu ruku. Znači, ja uglavnom 99% slučajeva bodemo istu ruku kada je u pitanju revakcina. I bodemo ruku, ako je čovek piše desnom rukom, levu ruku, baš zbog tog bola koji može da se pojavi dan, dva, znači nije to ništa strašno. Dobro, a šta ako se desi bol? Šta ako se desi mala temperatura? Sve temperature ispod 38 se ne skidaju. Temperature iznad 38 pije se antipiretik neki, nebitno koji, znači neki andol, nešto tako. Ako vas boli ruka, znači napravi se, smeša alkohola i vode i drži se lagano obloga i kraj priče, kao i za svaku drugu vakcinu. Ništa posebno. A kako treba da se ponašaju oni ljudi koji prime vakcinu? Da vam kažem, postoje neka posebna pravila? Dva, tri dana, zbog mogućnosti, znači da ih boli taj mišić, ne bi trebali da se izlažu nekim težim fizičkim naporima u teretanu, da idu pa da dižu tegove ili ne znam ja šta. Znači, slobodno možete da hodate kao što normalno hodate, ko pravi tako, na primjer, da šeta. Ali, znači, ne ništa teško. Naravno, alkohol ne treba, žestok alkohol ne treba piti baš tog dana kada ste primili vakcinu, možda dan, dva, posle toga. Zato što bi on uticao nešto na vakcinu, nego jednostavno zašto to sebi da radimo. To je jedino. Inače, normalno se radi, dobijem razna pitanja, pitaju ljudi da li sada da otvorim bolovanje. Kažem, pa jeste vi bolesni? Pa nisam. Da ste bolesni, ne biste mogli da primite vakcinu. Je li tako? Bolestan čovjek ne može da prima. Ako je neko akutna bolest, nema primanja vakcine. Dobro, čekajte, doslovce... Normalno se ponašate. Da vam kažem, mi smo očigledno ozbiljno shvatili ovu vakcinaciju. Mislim, jeste vi zadovoljni odzivom građana? Pošto smo ozbiljno shvatili, ja i to razumem do nekle, znate. Mi smo počeli da učimo sada o vakcini i počeli da učimo o reakcijama. Naravno, da vam kažem, treba što veći broj ljudi što pre da primi vakcinu. Samo ćemo tako uspjeti da presečemo epidemiju. I opet lako da se pazimo i dalje. A ovi koji dođu na revakcinu, jel dođu isto kao i prvi put ili dođu još opušteniji? Po opušteniji. Znači, pošto dolazi isti ljudi koji su došli na prvu vakcinu, u bazi su normalno ubačeni, dolazi drugi put isto kod nas i znaju već šta ih čeka i onda su skroz opušteni. Pitao će, jel opet neće da boli? Pa neće, ako vas ne bolelo prvi put, neće, valjda ni sad. Dobro, revakcina je 21. dana. Tako je. Jel tu postoji neki period koji je moguće pomeriti? Klizno mislite? Da, klizno, da, da. Postoji, znači, dva, tri dana gore, dole nije strašno. Ali najbolje 21. Pa najbolje 21. zbog same organizacije. Zašto to kažem? Naprimjer, oni koji je primio rusku vakcinu Sputnik, pošto ima komponentu 1 i 2, ako on tog dana zakaže, pa ne dođe, šta ćemo mi da radimo sa tom drugom dozom koju smo mi čuvali za njega? Možemo samo da je bacimo. Ne možemo da damo nekome drugu dozu umjesto prve. Kod Pfizera je to malo drugačije. Pfizer je ista doza i prva i druga. I jednostavno može da se prolongira. Uvek nekako tu možemo da nešto odradimo, ali sa Sputnikom ne. Znači, mora da se primi tog dana kada ste zakazani, tog dana da dođete, baš zbog toga što se te komponente razlikuju. Komponenta 1 i komponenta 2 su kod ruske vakcine različite. Vi ste prelažali COVID. Yes. I još uvek niste primili vakcinu. Nisam, zato što imam dobar titar antitela i sačekao bih još malo da opadne. Skoro je bilo pre nekih 2 meseca, 2,5, pa ću primiti, svakako ću primiti vakcinu. A čekajte, kako ćete vi? Oćete vi sami sebi ili ćete nekog od kolega da pozovete? Doktor će mi dati. Doktor će vam dati.
Carine, hvala vam puno. Hvala vam puno što ste bili gost Beogradske hronike i hvala svim vašim kolegama što brinete o nama. Svako skoro dobro. Godinu dana. Tako je. Hvala vam puno. Hvala, prijatno. Beograd je kao i većina velikih svetskih gradova sve stariji grad. Kako to izgleda u okolnostima kada je sve više onih kojima je potrebna pomoć, gerontodomaćica, ali uz činjenicu da i među njima ima obolelih od korone, to je proveravala Beogradska hronika. Jedan lep događaj na Novom Beogradu pre nekoliko meseci za vreme trajanja vanrednog stanja pokazao je da se ljudi nisu previše otuđili i da još žele da pomognu jedni drugima. Deda Blagoje, koga smo upoznali letos, pričao nam je tada o tome koliko mu je komšija Saša pomogao u najtežim danima, a danas smo se, slušajući komšiju, podsjetili na to. Nije jedini koji je pitan da li mu treba bilo kakva pomoć, s obzirom da je penzionerima bio zabranjen izlazak iz kuće. Saša je priskočio u pomoć, a deka Blagoje mu se javno zahvalio oglasom u novinama. Oni koji su stariji, a sami, nemaju komšije kao što je Saša, niko u ovom gradu neće zaboraviti. O njima se brine na drugi način. Kroz ova vrata od danas će Aleksandra često ulaziti. Ona je gerontodomaćica i upravo je došla da prvi put upozna jednu baku koju će u budući biti desna ruka. Prvi kontakt po pravilu obavlja se u prisustvu koordinatora gerontološkog centra, pa će se danas na jednom mestu naći tri žene. Mi ćemo doći, upoznaćemo se, čak i u vreme kada je bila obustava prevoza. Domaćice su organizovane po teritorijalnom principu. Korisnici koji su najviše bili u prioritetu, znači oni koji su bez porodične podrške, nijednog trena nisu bili uskraćeni što se tiče nabavke namirnica, lekova, gotovih obroka. Upoznavanje danas neće trajati dugo, jer je korona skratila boravak gerontodomaćica u domovima korisnika sa 2 sata dnevno na 15 do 30 minuta. To su osnovne nabavka, namirnice, lekovi, odlazak od lekara, osnovnu ličnu higijenu, usisavanje, pranje kupatila. Beograd je od septembra dobio više od 200 novih korisnika, a još 960 čeka na uključenje. Znači, u ovom trenutku u gradu Beogradu radi 538 gerontodomaćica koje pružaju uslugu za oko 2300 korisnika. Ono što je važno napomenuti da od početka epidemije koronavirusa u našoj zemlji ni jednog trenutka nije prestajala sa radom usluga pomoći u kući. Ni oni koji su pozitivni na COVID nisu zaboravljeni. Njima je omogućeno da im gerontodomaćice do ulaznih vrata dostave namirnice i lekove, naravno ukoliko oni to žele. Iako treba smanjiti kontakte, naročito sa ovom osetljivom kategorijom ljudi, činjenica je da mnogi od njih žive sami i da im je pomoć neophodna. Zato gerontodomaćice ili bar kese sa hranom i lekovima redovno stižu do naših najstarijih sugrađana. Njihovo zadržavanje u stanovima sada je kraće i izostaje ćaskanje koje može da bude deo korisnikove želje. Za vreme boravka obavezno je nošenje zaštitne opreme i korišćenje sredstava za dezinfekciju, a prisutni u jednoj sobi moraju uvek da budu na distanci. Najvažnije je sačuvati zdravlje i korisnika i domaćica, jer kako god bilo, život mora da ide dalje. Evo sada i preseka po gradovima u Srbiji. Beograd, iako ima neznatno manje novoobolelih, i dalje je na prvom mestu, 453. Skoro trećina novozaraženih je upravo iz glavnog grada. Veći broj obolelih beleže Novi Sad, Užice i Valjevo. Dakle, ovako izgleda presek po gradovima. Abel Expo centar će od sledeće nedelje biti treći veliki punkt za masovnu vakcinaciju. Tokom obilaska ovog objekta, zamenik gradonačelnika Goran Vesić naglasio je da je ovaj prostor u vlasništvu privatne kompanije i da je gradu ustupljen besplatno. Dodao je i da se već razmišlja o novom punktu, a to je buduća zdravstvena stanica u Borči koja može da primi veliki broj ljudi. Predsednik Skupštine grada Nikola Nikodijević istakao je da grad Beograd nastavlja da obezbeđuje svoje punktove za imunizaciju. U kući Đure Jakšića predstavljena su dela malih umetnika grupe Corona Art. 53 dana koliko je trajala izolacija, deca su dobijala određene teme koje su obrađivali kroz crteže. Sanja je ovog popodneva bila sa njima.
E, sada ćemo pokazati kako od jedne Facebook grupe nastane ovako jedna prelepa izložba dečjih radova. To se sve odvijalo u vreme vanrednog stanja. Sa nama autor izložbe Tanja Trajković. Dobar dan, prelepo izgleda, prvo da kažem, i odakle ideja? Pa, kad je sve počelo, nisam uopšte očekivala da će biti takav odziv, ali već kroz tri dana smo imali oko 300 članova, što mi je onda dalo nekako nadu da to može da ide dalje. Sada ih već ima oko 1200. Crteža ima preko 500 na izložbi, na samoj grupi ih ima mnogo, mnogo više. U toku vanrednog stanja ljudi su, to jest ja sam zadavala teme koje su roditelji prenosili deci i deca su na te teme crtala crteže koje su kačali na stranicu grupe i tako smo došli do ove divne izložbe. Sa nama klinci, Varija, Marta i Relja, moram da vas pitam kako vama sve ovo bilo? Pa, s obzirom da smo dugo bili u karantinu, bilo nam je onako lepo da imamo nešto da radimo, jer, na primjer, nismo mogli da izlazimo i nismo mogli da radimo aktivnosti koje bismo pre radili, to jest koje smo radili pre čitave ove situacije. Pa, crtala sam svaki dan nešto različito, ali najviše sam voljela da crtam neke brodiće i tako te stvari. Ali je bilo zanimljivo, jel? Jeste, crtala sam i baš puno životinja i džungla i tako. Relju, moram da pitam, kako se jedan dečak odvažio da ovako naslika divne crteže, vidim jednog mačka i brod i svašta se nešto slikao? Pa... Je ti bilo lepo? Pa onako. Hvala vam mnogo, divno, ja ću ostati još malo da pogledam ove divne crteže, teško je sagledati, ima preko 500 radova dečjih, što iz Srbije, što iz inostranstva. Da podsjetimo, izložba u kući Đure Jakšića traje do 2. februara, pa ko želi da pogleda šta su ova dečica sve naslikala, može doći. Dakle, jedna od RTS-ovih serija koju je publika zavolila, ali na prvo gledanje, Tajne vinove loze. Aleksandar Srećković Kubura, gost Beogradske hronike, zdravo, dobrodošao. Zdravo. Ja sad ne mogu da kažem gledaocima ovo što smo ti i ja pričali interno, ali dobro, sam komentarisala tvoj lik. To je kompliment. Ali sam, jesi zadovoljan? Mislim, prosto, kad dobiješ informaciju da skoro 2 miliona ljudi gleda epizodu u proseku, to je onako ozbiljno. To znači da publika voli tu seriju. Ja sam čuo da serija dobro ide, moram priznati da nisam znao te cifre, ali drago mi je da si mi rekla te brojeve, vrlo je to inspirativno i za sledeće uloge, a i prosto za to što smo radili, da prosto je to prošlo dobro kod publike. Ja sam radio, naravno, tu sa ljudima uglavnom koje odavno poznajem i sa kojima mnogo radim, pre svega Sloboda i Ćetko, a i Marko Manojlović reditelj. To su sve ljudi s kojima ja dugo sarađujem i onda smo imali prosto slobodu da pravimo onako kako najbolje mislimo svoje likove u saradnji sa rediteljem. Čekaj, ajde da se vratimo na tvoj lik. Molim te, ti si se pokazao kako ne treba već u prvoj epizodi. Ne, ja sam se pokazao kako treba. Pa dobro, mislim kako treba, ali kako treba glumački, ali kako ne treba ono kad gledaš sa druge strane. Mene ljudi polako sve više i više ne vole, da ne kažem, mrze, dobijam komentare sa mnogo srca i mrzim te, ne mogu da te gledam, odvratan si i onda 20 srca i tako. Tako da meni to kompliment. A kako opravdaš ulogu negativca? Kad dobiješ ulogu, a ti jesi negativac realno u seriji? Apsolutno, nemoj samo da otkrivaš sve. Ne, neću, pa mislim, ja ni ne znam kako će se to razviti do kraja. Za sada sam samo odvratan, a tek ću da budem za. Da budeš za? Da. I kako sada, mislim, to je tvoj glumački zadatak i ja to razumem. Ali kako opravdaš to? Jel negde u sebi postoji ono kao, a šta ako se sad publika toliko me zamrzi i sretnu me na ulici i kažu, a znaš, to nije retkost da te poveš? Pa znaš šta, ja ću da kažem sad možda jednu ružnu stvar, ali veruj mi, iz punog poštovanja, ja dok radim ulogu, stvarno me ne zanima šta će publika da misli. I uvek na kraju publika misli ono što sam ja i želeo da publika misli. Ja radim svoj posao onako kako osjećam da treba da se radi, kako reditelj i pisac su mi to postavili. Ja volim da igram malo pomerene likove, taj pogled koji sam namestio samo za ovu seriju. Volim da budu različiti likovi i ovaj pogled koji imam ovde, samo sam ga tu primenjivo. Nikad ga do sada nisam koristio u tako velikoj meri i prosto volim da malo iščašene ljude glumim. Možda je to ružno s moje strane, možda i nije, ne znam. Ali meni to prija. Da istražujem sve te ćoškove mozga ljudskog. Priča o dve porodice. Ti si zapravo, evo naći ću i opravdanje za tebe, ti si zapravo zao zbog ljubavi.
Pa, ja može imam, tako da se kaže? Imam opsesivnu ljubav koja je pitanje dalje ljubav. Ali je svakako opsesija i užasno sam kao lik, kao paun, posesivan i spreman da... Na sve. Pa prosto sam spreman da samo bude po mome i nikako drugačije, bez obzira na cenu. Hvala. Takvih ljudi ima dosta. Ja sam u životu, ne možda zbog ljubavi, ali zbog drugih stvari sam upoznavao ljude koji su spremni da teraju po svome bez obzira na cenu i od svakog sam kupio pomalo sad. Čekaj, bre, ti bar malo žao. Mogu ja i da budem i odvratniji. Ne, mogu budem još odvratniji. Ne, daj, ne moraš. Serija je tek počela. Pa. Čekaj, ovaj, 120, preko 120 glumaca i stvarno, mislim, su lokacije na kojima ste snimali potpuno fantastične. Jesu, ja nažalost nisam imao priliku ove Rajačke pivnice i sve ova lepa mesta gde snima. Ja sam uglavnom snimao po enterijerima i po nekim blatnim zabitima, šumama, po hladnom vremenu na 0, minus 2 i tako dalje. Tako da moje iskustva sa snimanja nisu tako piktoresna kao što se vidi u seriji. Kao to je bila tvoja mala kazna, zato što nisi bio dobar. Ja sam dosta noći proveo na Avali, neko jezero na Avali, i pored komaraca i užasno hladnog vremena. Po zemlji i tako dalje, a to će se otkriti, ne smijem da idem unapred, da spojlujem. Pa dobro, kad budeš igrao neku dobricu, onda ćeš da budeš na lepim mestima, nema. Pa, kad dobro. Nisi dobar, onda komarci. Šta da radim, neko mora i to da radi. Šalim se. Dajte da, mislim, pomenemo sad, nekako uvek se osjećam loše kad kažem da pomenemo nekog od glumaca, a ne možemo da pomenemo veliku većinu. Stvarno je ozbiljna glumačka ekipa tu. Pa dobro, tam, eto, recimo neki main kasu, naravno Vojin Četković i Sloboda Mićalović, tu su Neša Milovanović, Milica Zarić, Vanja Nenadić i Jovo Maksić, moj drug i genijalan glumac sa Krsta, Beogradskog dramskog, izvinjam se što ja u slengu našem, ali stvarno sad baš ne mogu da nabrojim. Moje okruženje u seriji je sigurno 30 glumaca, a sama serija ima, kao što si rekla, preko 120 glumaca. Jel ću pogrešiti ako kažem da su na neki način tvoju karijeru obeležile serija? I da li... Pa nećeš. Neću, dobro. Jel to dobro? Mislim, to definitivno donosi popularnost. Meni popularnost nije toliko bila bitna nikada. Ono što je meni bilo bitno je da mogu da se da šetam iz medija u medijum i da mogu, recimo, u par godina radim isključivo pozorište, pa se onda malo od pozorišta odmorim tako što odem na televiziju i film, pa se zaželim pozorišta, kao recimo sada sam ove godine planirao, recimo, da se pozabavim više pozorište, međutim, desilo se šta se desilo, ali nadam se će sledeća godina biti takva. Pa sledeća, valjda ova? Sledeća, mislim, kao sezona. Sledeća. A, sezona, mi dobro, gledamo sezona, godine dobro, po sezonama. Da kaži sezona. Ali meni prosto šetnje iz medijuma u medijum jako prija. Ja sam počeo paralelno, moja prva predstava u pozorištu je bila Maska Crnjanskog u reži Nikite Milivojevića u Narodnom. Odmah 6 meseci nakon toga sam bio pozvan u seriju Pa dinastija Obrenović, tako sam ja nekako počeo sve paralelno da radim. Mm-hmm. Dobro, evo, pozorište se polako vraća. Da, evo na moju sreću i radost. 6. februara u Teatar na Brdu. Srđan Timarov, moj dragi prijatelj i kolega, i ja igramo predstavu Kerovi u 19 sati. To je jedna, evo, vrlo zanimljiva i neobična predstava gde mi igramo po 7 vrsta pasa. Mm-hmm. Australijski pisac, reditelj Erol Kadić. I, zapravo je sve glumačka ekipa i prevodilac je Milica Mihajlović, glumica iz Ateljeja, Erol Kadić kao reditelj je takođe glumac Ateljeja, Srđan je iz Jugoslovenskog dramskog, ja iz Narodnog. I to je predstava koja je jedna ovako urnebesna komedija koja opet pa ima i par trenutaka ozbiljne tragedije, emocije, zato što govori o ljudima, ali iz neke očiju pasa i naših ljubimaca i kako oni nas vide, šta mi njima sve radimo ili ne radimo. Dobro, ja, ako se ne varam, ti si u nekom trenutku govorio i o nekom scenariju koji ćeš da pišeš. Odakle ti to? Pa ja znam sve. Za koga ti radiš? Ne radim ja ni za koga, nego mi rekli ljudi, ja sad to koristim. Da, pa eto, ja sam... A jel znaš na koju temu? Korona me je, bilo je jako dosadno u onom lockdownu i ja sam počeo da ludim polako, onda sam počeo da smišljam šta da radim. Jel vidiš da smo se svi našli u nekim situacijama, možda... Pa, čudnim, neobičnim. Moramo da tražimo najbolje iz najgore. Da. Najbolje što nas je ovo sve potaklo da malo razmišljamo na drugačin, da izađemo iz te zone komfora koje smo imali. I onda sam ja počeo lagano da radim na jednom scenariju, ideju imam davno u glavi, neki radni naslov, ako smem to da kažem, ekskluzivno za RTS. Izvoli. Radni naslov je Đubre.
Dobro. Ili the garbage. Priča je, recimo, da je jedan thriller, socijalni thriller u pitanju. Još sam u gruboj fazi scenarija, ali ako Bog da i sreća junačka, za jednu godinu dana ću imati neku ruku koja već može da krene ka producentima, pa ćemo vidjeti šta se dešava. E pa dobro, večeras u 8 gledamo Tajne, da vidimo kakav ćeš biti večeras, da se vakcinišeš brzo, isti kao i uvek, da se vakcinišeš brzo. Pa kad narodno pozove, ja sam na službi. Ti si spreman. Ja sam spreman. Ti si spreman. Hvala ti što si bio s nama večeras. Hvala i vama na pozivu. Ni veliki broj zanatskih radnji koje su više od pola veka opstale u Beogradu. U narodnoj priči upoznaćemo Zorana, za koga mušterije kažu da je majstor za sve i saznaćemo kako u doba pandemije funkcioniše zanatski posao. Već 16 godina za Zorana kažu da je majstor za sve popravke. Ni pandemija ga nije uplašila. Ne žali se, kaže da posla ima, ali manje. Stalne mušterije i dalje dolaze, donose tašne, kaiševe, torbe, pa čak i pečate. Neko krene u grad, izgubi torbicu, on dođe kod nas, kupi torbicu ili je poruči ili uđe u autobus i seku mu tašnu ovi noćni bravari džeparoši, onda on dođe da popravi tašnu. Dolaze i sa istim i sa različitim zahtevima, tako da smo mi i proširili naš asortiman, neke ponude što se kaže, radimo mnogo stvari. Tako da ljudi, većina ljudi zna, ali smo tako isto dobili i nove mušterije. Tokom pandemije Zoran se trudio da ni jedna mušterija ne ostane uskraćena. Svako dođe sa svojim zahtevom koji mu trenutno treba. Niko ne zna šta će mu se pokvariti ili šta će mu trebati u narednih mjesec, dva, tri. Ali smo tako isto dobili i nove mušterije. Tako mislim da se da imigracija stanovništva učinila svoje, da su došli neki novi ljudi iz nekih drugih krajeva koji imaju neke svoje želje, svoje poručbine, svoje zahteve. Tako da smo mi tu uvek da ispunimo želju svakoj mušteriji, bez obzira da li je stara ili nova. Kada je krenuo da se bavi ovim poslom, kaže da je veći broj zanatskih radnji bio u gradu nego sada. Ipak, ne boji se da će posao stati jer zanat je uvek dobrodošao, a inače ova radnja je jedna od najstarijih u Beogradu, postoji više od 50 godina. A naša dežurna ekipa i dalje krstari Beogradom. Stigli su, ja mislim, do Knez Mihajlove ulice. Jeste, evo naše Sanje u još uvek okićenoj Knez Mihajlovoj ulici. Vidim, Sanja, da šetača ima. Neki nose maske, neki ne nose, znači da je veče prijatno. Jeste prijatno, ali ne toliko, već je sada zapravo hladnije nego što je to bilo u prethodnom satu, ali ima dosta šetača u Knez Mihajlovoj. Možete vidjeti i ulične svirače i dosta ljudi u Knez Mihajlovoj. Kažu meteorolozi da nas sutra očekuje drastično veća temperatura nego današnja, čak 14 stepeni. Nemojte da vas se zavara kiša koja se očekuje pre podne sutra. U Beogradu bit će sve toplije i toplije u subotu, kažu meteorolozi. Čak 16 stepeni sunce u Beogradu, pravo proleće, a onda u nedelju ponovo sledi zahlađenje i hladniji dani od ponedeljka, tako da treba dobro iskoristiti ove dane koji su pred nama i ove prolećne temperature, ako ništa drugo, onda bar za šetnje. Slađo! Hvala ti, Sanja. Ovom slikom iz Knez Mihajlove ulice završavamo večerašnju Beogradsku hroniku. Čuli ste još nekoliko dana lepo vreme, onda opet sneg od nedelje. Dakle, vi ostanite uz RTS, Ana je sa vama sutra, ja vas pozdravim i očekujem u utorak. Doviđenja!